Dragi gledalci, imam veliko zadovoljstvo i čast da vam predstavim moje današnje goste. Nađa Lazarević je članica plivačkog kluba La Kolubara i plivačke reprezentacije Srbije i sa nama u studiju je tvoj kondicioni trener Ivan Trifunović. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Razlog i povod vašeg današnjeg gostovanja je zaista divan, zato što si ostvarila izuzetan, dakle, uspeh na plivačkom mitingu Banja Luka Open 2019. godine u Banja Luci. Uzela si 2 zlata i 1 bronzu i na taj način zaista opravdala očekivanja, dakle, mnogih, ne samo iz plivačkog kluba Lazarevac, već i onih koji te duži niz godina podržavaju i prate tvoju, hajde da kažem, takmičarsku karijeru. Je li tako? Da, otplivala sam normu za EOF koji je u Azerbejdžanu u Baku, sad krajem jula i dosta sam se spremala za to, tako da sam baš onako srećna, pogotovo zato što nisu uslovi bili baš najbolji. Trenirala sam u terminu za građanstvo, voda 30 stepeni, tako da nešto i nije bilo, ali jako sam srećna. Da, tvoj uspjeh je zaista neverovatan, ali evo sada kada si mi spomenula uslove, prosto mi je, dakle, žao zbog toga i žao mi je što čelni ljudi zaista nemaju dovoljno sluha da podrže tvoj rad, tvoju privrženost, dakle, ovom sportu i jednostavno ti stvarno veruješ u sebe i otuda ovakvi rezultati, bez obzira na uslove treniranja. Da, i to baš, i trener me baš podržava, i jedan i drugi. Tako da daju mi nekako motivaciju. Jel da, to je jako bitno. Ujedno si učenica 8. razreda, tako, osnovne škole. Da, Dule Karaklavić. Dobro. I sve postižeš? Da. Nastavnici imaju razumevanja prema meni, upoznati su oni već sa tim, tako da nemam nikakve probleme. Bravo. Ivane, vaša uloga kao kondicionog trenera je zaista neizostavna i bitna. I u kondicionom smislu i u motivacionom. Kako uopšte izgledaju ti vaši treninzi za koje ste i sami rekli da su poslednjih dana i u poslednje vreme zaista pre takmičenja bili krajnje intenzivni, po nekoliko puta dnevno ste trenirali? Da, apsolutno tako. Taj deo van bazena, što sportisti vole da kažu, ovaj trening na suvo je izuzetno naporan i baš se iziskuje puno onako truda i mnogo toga zavisi od nje. Ona ima ovaj deo svoj koji treba da odradi u bazenu i onda bukvalno onako umorna, mora da dođe u teretanu da radimo i vamo. Ali, eto, veliki je borac, veliki je radnik, sve ovo zaslužila. Svi smo verovali u tu normu koja je možda do, ne znam, godinu dana pre izgledala daleko. Evo, sada je tu i ovo je nagrada za taj njen veliki trud u kojem smo svi pomalo učestvovali, naravno najviše ona. Taj EOF, to je nešto fenomenalno. I odlazak tamo je onako jedan odličan šlag na tortu i nešto što je stvarno samo poželjeti može. U to ne sumnjam. Ti si, samim tim što si rekla da si ispunila sve ove rezultate za učešće na olimpijskim igrama mladih Evrope, što će se sve desiti u julu 2019. ove tekuće godine u Baku, u Azerbejdžanu. Ali eto, ja bih voljela da nam možda spomeneš i neke druge, dakle, nagrade i medalje koje su bile uvertira za ovaj tvoj sadašnji veliki uspeh. Pa ima dosta. Na državnom prvenstvu sam uzela par zlatnih medalja. Bili su dobri rezultati, ali ovo je baš onako, baš sam se spremala za ovaj maj. Reci mi, zlato na 200 metara, stil delfin, zlato na 400 metara, mešovito, u konkurenciji juniori, i bronza u apsolutnoj kategoriji na 400 metara, također mešovito. Sa puno vere u sebe pristupila si svemu ovome, ali u tim nekim momentima kada treba da izneseš taj maksimum, kada treba da daš pun potencijal sebe, o čemu razmišljaš? Pa ne znam, bilo mi je baš drago zato što kad sam plivala baš me dosta mojih drugara i trenera iz Srbije podržalo i onda su mi dali nekako taj motiv da to otplivam i bilo mi je posle baš drago i... I to je to. To je to. Dobro. E, ono što je još trebalo da kažemo, to je da je nađu u konkurenciji, dakle, bilo oko 560 takmičara iz 65 klubova i 10 zemalja učesnica. Finale je pratila Radio Televizija Republike Srpske i zaista vidim da je to bila više nego oštra konkurencija i zaista još jedan put sve čestitke. Hvala. Što se tiče, dakle, Ivane, vas, htjela sam samo još da vas pitam,
sa jedne strane sve stoje te sve, dakle, veštine plivanja, tehnika, sve ono što podrazumeva učešće na plivačkim takmičenjima i što je prosto neminovno za stvaranje plivačke karijere. Ali sa druge strane, kada govorimo o tom nekom fizičkom naporu, kada govorimo o individualnom i o timskom cilju, ja znam da je vaša uloga nezamenljiva. Psihički stabilna, dakle, osoba, sportista, dakle, može da bude jedan ozbiljan takmičar, a vi ste tu nekako dragoceni. I kakva je sada, dakle, ta vaša saradnja? Pretpostavljam da Nađa poštuje, dakle, vaš autoritet, savete, vaše iskustvo. Apsolutno tako. Samo bih pre toga dodao da je ona vlasnica državnog rekorda 1500 metara, stilu. Da, mešavito stil, kako? Kraul, što je zaista fantastično to, eto, zaboravila je možda da kaže, što samim timom i govori koliko je skromno dete, a onako i svesno i nesvesno. Kapacitivno. Apsolutno, i svesno i nesvesno svojih uspeha. A što se tiče te saradnje, pa šta da vam kažem, to je zaista na jednom maksimalnom profesionalnom nivou koliko to može da bude u ovim našim uslovima. Svi dobro znamo i čuli smo prethodnih dana na sportskim vestima kako je jedan naš možda i najbolji plivač, pa sigurno najbolji plivač, ipak se odlučio da pliva za mađarsku reprezentaciju baš iz tog razloga, verovatno što su uslovi ovde kod nas malo lošiji, tamo je prihvatio neke bolje, iako je sve što je ostvario, ostvario ovde, ali eto, tako da eto, ovo je još jedan apel na Plivački savez, uopšte na sport. Mi ministra imamo čoveka, što ga kažemo, iz vode, koji bi prvi trebao tu da stane, da se buni da sutra ne ponovi se jedan, ja ne znam momak kako se beše zove, iz Sente, on, mislim, da ponovo neko tako ode da brani boje neke druge zemlje. Mislim, ja prosto, eto, ne bih to mogao nikako da prihvatim da sutra Nađa se odluči za tako nešto. To je bilo poražavajuće, zaista, a koliko radimo, koliko trudimo, koliko se trudimo i koliko radimo i na toj motivaciji, zaista ne znam šta je teže, da li ta motivacija, da li taj rad u teretani sa tim svim mogućim i vežbama, težinama, to ljudima sa strane kada vide neku našu vežbu, ono izgleda mučenje, dosta njih mi kaže da li moguće da dete tu osmi raz daje što i to da radi, nisu upoznati s tim i ne znaju da je to potpuno normalno za ovaj sport i za ovaj nivo profesionalizma u kojem je trenutno Nađa. I to zaista iziskuje puno onako i vremena, truda i psihičkog i fizičkog, ponavljam, sve to je, da li ja imam iskustva i da znam to da je prenesem, sve to džabe ako ona nema puno volje, ako nema želje, ako to ne voli, ako nije spremna na odricanje, a o njenom odricanju, verujte mi, može da se priča do sutra, šta je sve ispustila što se tiče druženja svojom generacijom da bi došla do ovakvih uspeha, ali dobro, to je njena žrtva, ona to voli i zato jeste sad na putu i obezbeđeno, što se kaže, viza za jedno fenomenalno takmičenje, ono, eto, nekog nivoa. Pa da, u prilike, za tu generaciju mislim da nema dalje. To je to. Odlično. Evo, ja ću iskoristiti, dakle, i priliku i situaciju da apelujem, dakle, na sve čelne ljude i na sportski, dakle, rekreativni centar Kolubaru Lazarevicu da vam izađu u susret, da ti izađu u susret i da se nekako pronađe rešenje da ti uslovi koji prate, dakle, tvoje treninge budu na znatno kvalitetnijem nivou. Tebi želim uspešnu takmičarsku karijeru, da ne odustaješ, dakle, od svojih visoko zadatih ciljeva, a vama da još dugo, dugo pratite i da gajite, dakle, eto, ovako jednu saradnju koja je na zavidnom i profesionalnom i savetodavnom nivou. I veliko hvala na vremenu koji ste izdvojili za gostovanje u emisiji Sve u šest. Hvala na pozivu. Hvala, Nađa. Hvala, Ivane.